Shoulder gap. Impuls. Impuls. Opusti. Ajde, da. Vidite, ovdje je kontrakcija. Dekontrakcija. Nije. Nije. Idemo samo u mestu. Ne ovo, ne. Znači, direktno. Počak na igra. Bez pomerenja. Evo gledajte. Nije. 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 Vraćanje ruke, mora da bude spontanje, mora da bude prvi. Hop. Hop. Uvijeti se udar. Spontano preko velja. Znači, hajde sad da opuštemo telo. Nemojte da vučemo opet. Hajde je bila srednja, kada je bila dažda ovaj uzvuk. Dekontrakcija, terapija. Hop. I... Idemo samo, znači, vidite, hop, aši, hop, aši. Znači, malo vratimo nogu i razvijemo napred. Sliči gledaju pravu, pešku, samo. Peć, ni, peć, čudan, ni, peć, ni, peć, nije. Čekaj. Relax. Ić. Nije. Ić. Povuci nogu, kao da si je skirao, kako treba vrniš blok. Povuci ga zadnji vrniš nogu. Tako što je kontrolati. Znači, vuci. I različite. Vuci je šta je samo. Nije pa. Nije pa. Слушай, вот нам один год. Nije pa. Nije pa. Ja meni. Kao da on radi, prednji naši pa radi. I to daš da su računamo i ugraš tako. Ne znam vidjeti. Čudan. Hop! Vidite, prednji udanje. A zvučila i ovaj. Može da hop. Najkraćim putem. Najviša vutor. Ovo vraćanje noge, pa napred, je samo pitanje da bi dobio na sama do sama. Da visoko udaš, ono je stvarno je, evo kje si tešno lade, kao stvarno velja nekako da vrlo. Ovo je klasična kumite varijanta prilagođena, da se je koliko peši. Hop, nekako kumite varijanta. Hop, kako napred. Hop, kako napred. Ako što nam nekako nas interesuje, ovo, tu, isto, ovo je deo koji ne može se naći. I kad to zanesete, ovo nam skvirate. Izmenjali ga? Idemo podno se vraćamo tu, tu. Čudan? Čudan. Eć! Nije, yes. Tri, hop. Nije, hop. Nije, hop. Nije, hop. Nije, hop. Nije, hop. Nije, hop. Svega. Impuls. Hop i odmah. Ali se krećeš tela. Kaži odraš, radi to naravno.
mindenek az algoritmusába megyünk be, két technika az egy. Betechnikai jelen a Két technika az egy algoritmus látszatépet. Néha! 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 Ja, men. Gyorsan emelkeded a kezed, aztán a bármilyen tudsz tovább menni. Ako imamo princip razvijen, Ha megvan az alapelv, ha ki van fejlesztve az alapelv, koja će tehnika biti izvedena nebitno je. melyik technika fog jönni, tök mindegy. Vrlo često ćete imati instinktivnu reakciju, znači ulazimo u zonu slobodne reakcije. Sokszor spontán reakciókat fog jönni. O tome ne razmišljate. Erről nem kell gondolkodni. Impuls, hoda. To je ono što trebamo u političkom lancu da radimo. Ez az, hogy láncba fejlesztenek kell. Idemo što najde. Ali sad, znači, malo čas smo imali hop, aši čudan. Sad ovdje, aši čudan. Hop, aši čudan. Peć. Nije. Čudan, čudan, čudan. Tri, hop. Nije, hop. Nije, hop. Tri, hop. Nije, hop. Nije, hop. Venga. Umite. Nije, hop. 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 Ja, men. Nej. Mogu ćete